hearts to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Ivica i Marica. Polja su mu bila skroz uništena zbog suše. Nisam mogao da ga pitam da mi da malo žita. Dobro, šta onda predlažeš? Skoro da više i nemamo hrane. Ja sigurno neću da umrem od gladi. Bolje bi bilo da decu pošaljam u šumu. Što? Ne budi tako glupa, da nisi to više nikada ni pomislila. To je samo šala, dragi. Znaš da nisam to htjela da kažem, ali jako smo venčani već više od godinu dana i radim sve što treba, ni Ivica ni Marica me ne vole. Već mi je dosta toga. Pokušat ću da nađem hranu, ali da ti nije ni palo na pamet da više to ponoviš. Jel jasno? Mama, gdje to idemo? Idemo tamo gdje ćemo naći divlje jagode, a vas dvoje treba da mi pomognete. Ja ne mogu više. Hajde da se malo odmorimo, mama. Prestanite da zadovetate, ja idem dalje u šumu, a vi me sačekajte ovde. Jeste li razumeli? Jel jasno? Da, mama. Da, tako sam i mislila. Napustila nas je. Naša nova majka je uradila ono što je rekla. Aha. Mesec. Bićemo dobro. Vidi. Šta? Put svetluca. Znao sam da moram biti spreman na sve. A dok smo išli, bacao sam kamenčiće koje sam uzeo iz dvorišta. Tata nas čeka. Hajde da požurimo. Da. Eto i to smo završili. Stigli smo! A to boli. Kako li ste se vas dvoje? Kako ste se... Ma... Gde ste do sada? Mislite da nisam brinula? I šta ste uradili sa jagodama? Gde su nestale? Brinuli smo se kako da se vratimo kući. Žao nam je, mama. To nije izgovor. Za kaznu idete na spavanje bez večere. A gde je tata? Neko vreme ga nećete videti. Pitao je nekog prijatelja da mu pozajmi hranu koji živi jako daleko pa je otišao po to. Tako da ćemo neko vreme biti sami, vi i ja. Zar još spavate? Danas mi morate doneti divlje jagode, one koje niste doneli juče. A kada je ovako velika suša, nećemo moći da nađemo nikakve jagode. Zato što ih tražite na pogrešan način. Morate da idete dublje u šumu da ih tražite. Danas ću vam za ručak dati poseban hleb. Pa onda idite ceo dan i tražite. Hajde! Nemojte tako da ste spori. Marice! Ivice! Zašto si tako spor, Nespretnjakoviću? Hajde, pokreni se malo.
Vi krenite ovim putem, a ja ću ovim. I ne vraćajte se bez punih korpica jagoda. Dobro, mama. Znaš, Marice, odvela nas je mnogo dalje nego juče. Zar danas nisi poneo kamenčiće da označimo put? Nisam, ali sam zato bacao ovo umesto kamenčića. Vidiš, ovo je naš hleb, a ostatak je tamo. Morat ćemo samo da ih pokupimo i pojedemo kada se budemo vraćali kući. Jao, Ivice, kako je to bilo pametno. Idemo. Idemo. Ne! Glupe ptičurine! Ptičurine glupe! Ivice! Sve je nestalo. Šta ćemo sada? Nećemo znati da se vratimo kući. Morat ćemo da izađemo iz šume pre mraka. Da. Budi hrabra, Marice. Ne mogu više da trčim. Ni ja, izgubili smo se. Gladan sam. I ja. Sad mi je jako hladno. Ovo je jako strašno. Kako to misliš nema dece? Izašli su negde napolje da se igraju i još se nisu vratili. Zabrinula sam se i stvarno ne znam šta da radim. Ti, ne mogu da verujem. Kriva sam. Nisam znala da ćeš se vratiti sa puta sa hranom, pa sam ih ostavila. Ivice! Marice! Marice, drži se! Marice! Marice, probudi se! Preživeli smo! Gde smo mi to? Vidi! Zar nije prelepa ova ptica? Prvi put vidim ovakvu pticu. Možda ima još nekoga ovde. Da! A vidi, poziva nas da je pratimo. Otišla je tamo. Jao! Wow! Kako je lepa ova kućica! O, Ivice, miriše predivno! I sve je pravo! Kako je lepo! Kućica od čokolade, zidovi od kolača. Pa miriši ovo, sveži lepi keks. Ima čak i šlag i jagode. Ovo je neverovatno. Nema nikoga ovde. Da, nema. Samo malo ćemo... Da, ali samo malo. Ovo je njam njam. Ovo je super. Baš si navalio. I ti imaš pune ruke posle, jel da? Upravo si. A vidi sada ovo. Njam, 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 njam. Ko je tamo?
za moju kuću. Žao nam je, bili smo jako gladni. Nema veze, samo vi jedite. Već dugo nisam imala nikakve goste. Uđite, hajde uđite, pa ćemo već nešto spremiti. Nije ljuta. O, vidi, Ivice, pravoslavlje! Meso, vidi koliko voća! Nikad nisam bila na takvom ručku! Jedite slobodno, nemojte da se stidite. Jupi! Jaj, super! Jo, kako lepo miriše! Izvrsno, hvala vam, gospođo, odlično je. Za uzvrat, možemo nešto da vam pomognemo? Jel? Trebala bi mi pomoć, jer mi je vid jako oslabio. Evo ja ništa ne vidim. Nego prespavajte kod mene večeras, sutra ću vam skuvati još lepših i finijih poslastica. Šta je to? To je ona ptica koja nas je dovela ovamo. Haha, da vidimo kako da skuvamo slasnu hranu. O, davno je to bilo kada sam zadnji put pojela ljudsko dete. Kako sam sad srećna. Hvala na pomoći. A? A to je veštica! Video si me! Marice! Marice, probudi se, Marice! Marice, probudi se, probudi se! Marice! Moramo da pobegnemo, tamo je veštica! Nema nam pomoći! Ne može da se otvori! Ne možete nigde poveći! Šta se dešava? Vratite se ovamo! Večera moja! Vrati se! Bežimo! Vrati se, ručku moji! Nemojte da bežite! Hej! Hej! Gde li su otišli? Nešto tu lepo miriše. Nećete se nikada sakriti. Uj! Ne možete mi poveći. Požuri, Marice, ovuda! Trči, Marice, trči! Beži, Marice, ja ću je zadržati! Evo ti! Marice! Au, što? Kako si tako mršav? Ti bi trebao da budeš najbolji zalogaj na mojoj trpezi. Tako, konačno smo te uhvatili. Ako budeš samo kost i koža, nećeš mi biti baš dobar zalogaj, dečko. Marice! Ivice! A ti, Marice, dušo, ti ćeš da se brineš o meni do svoje smrti. Sad idi na bunar da doneseš malo vode. A sada jedi i budi dobar, dečko. Ajde, jedi još malo. Ručkaj. Uskoro ću moći da pojedem tog malog debeljka. Dragi, pruži mi prstić.
Požuri već jednom. Evo. Dobro miriše. O! Šta je to? Sama kost i koža. Jedi ovo i ugoji se. Jesi li me čuo? Pametna si ti, Marice. Sa time ću možda stvarno uspeti da pobegnem odavde. Stvarno to misliš? Evo, uzmi ovo, moraš da jedeš da bi bila jaka. Dobro. Ha? A brzo, sakri se. O, Ivice, šta to radiš? Zar ne znaš kakvu galamu praviš? Žao mi je, ali mi zubi užasno cvokoću, znate? Šta to znači? Daj, molim te, smiri se kao i svako normalno dete. Da, dobro. A? Šta to miriše? Je li ti to skrivaš Maricu? Beži, Marice! Ali ne mogu nikako da pobegnem. Baš tako. Šta ti radiš uopšte ovde? Znači to si smislila? Poznajem ja takve kao što si ti. Sad ću da te kaznim. Stani ti, ogromna veštice! Pusti moju sestru na miru! Pusti je! Pusti me! Pusti me! Šta je ovo? Povaruka je baš ugojena. Kako sad to? Lagao si me! Voda divno vri. Savršeno. Jel topla pećnica? Mislim da se nije zagrejala. Nisi smela da me prevariš. Ivice! Mislim da će biti dovoljno vruće, Marice. Pripremi se, mala, ti ćeš da budeš predjelo. Ivice, u pomoć! Kako ću lepo da te ispečem. Izgledaš ukusnije od tvoga brata. Marice! Kako ću vas pojesti? Ivice, pazi! Beži, Marice! Mislili ste da možete pobeći od mene? Ja ću vas pojesti! Ivice, bojim se!
si, vratili smo se! Hvala nebesima! Deco moja! Tata, vratili smo se! Ohoho! Kako sam srećan što ste se vratili, deco moja najdraža! A gde je mama? Znam da je bila grozna prema vama, deco moja draga. Dobila je ono što je zaslužila. Grom ju je pogodio. A sada zbog obilne kiše imat ćemo dosta dobru žetvu. Loša vremena su sada iza nas. O, tata! Tata! Uloge tumačili Miloš Janković, Maša Đorđević, Isidora Ćupović, Bojana Milošević i Miloš Pavlović. Sinhronizacija i tonska obrada Soundlight. With a happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle dear